Бомбы. И садится на солнце. Дожди уж мало приезжа. Уж мало нам приезжа. Можешь попробовать? Нечто мне не есть, я сам как... Покушена. Покушена? Is it okay? О, не, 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 Predaleko si, malo prebrin, malo sam. Ne brde sad. Odlično, odlično. Dobro je, dobro. Nekako mi je ona jelka jako oštra. Nije, nije. Beži, bre. Nije skroz. Uzac. Aš s kojim je? Nije, budu šta ti? Mislim da nismo. A nemoj, jesmo, jedno 100%. Garantujem. A što si mi mutna tako? I oštrija mi ona jelka od... Pogledaj mi. Nije, evo. Evo, stojim ja ovdje, idite, prebatni se. A ne mogu, moram da ustajem. Jest, jest. Oštra. Ajde, može. 3, 4, sad. Bože moj drag lepotice, pa šta je zaista? Minolandos. Nestalo struje. Specijalna gošća, ostati li si više gošća, ostati si ovdje rezident. Rezident, VJ Fliki. Ove je danas sa mnom i uradit ćemo konačno izazov koji ste tražili 350.000 biliona puta. Nadam se da ćete uživati. U pitanju je Mixed Up Challenge. Ovako. Moramo pokazati. Da. Imamo ovdje, znači, dve ove krilice i tu nam je Ivan melanholički odštampao delove lica i imena, znači, itema s čim ćemo da se mažemo. Kod mene su, da kod mene su šminka. Aha, dobro. Hoćeš isto valida, ja ali nećeš imati, na, jel kontaš? Jer ja ako izvučem olovka za usne na nos, Ristilo belo. Stavila sam ovo belo, ništa. Stavila, pre godinu dana. Pa da radimo! Pa mi više moramo dva puta snimati, šta sad? Dođi, zalazi nam svetlost! E, ajde hitno, dođi Mimi, treba nam tvoja pomoć, ali hitno je stvarno, please, dođi. Ajde, brzo, brzo! Bog te, pogledaj čega se plašim. Da, budala. Ona je što vozi djepe. Gdje pekar? Šta je? Ajde dođi, znači, molim te, matematičar uludi, mozak nam stao. Imamo problem. Gledaj, ako ona sad uzme nešto i izvuče, onda poslije ja to neću imati da izvučem, razumeš? I kako onda opet da to, znaš, razumeš, daj nam neko rješenje. Jedno rješenje je da dva puta snimamo. Onda ti izvlačeš. Glupo je, bolje je, zato i radimo zajedno da bi bilo. Da. Uzmi još dve ove poštampe opice. Pa nestaće nam sve to dok se to odštampa. Pa možeš ti to brzo da ne možeš tamo? Pa ne. Šao, pičku mačer, kako nismo to ranije skontali. Evo, daj Bože, samo da ima svetla, Vanja. Smrdiš. Dobro, moćemo bar normalno da sedemo. Evo, viš tad već nema samo sada. Jo, Bože, što... Fantazija! Lipstik! Lipistik! Šta si lizala, bre? Maskara. Okay. Kontur. Okay. Olovka za usta. E, ja, znaš šta, uzmi fiksni, pošto će tata treba da dođe pa će sigurno ona zvati. Pa ti to da joj kažeš da dođe. Ajde, posi se. Daj. To hvala mi. Zvanje mi. Ne, želim da mi to. Ja se lečim prirodno sa guaranom gaziranom. Pa jako, imaš preci. O, to, isto ne levi kraj. Pa je, a to kako ispane, a... Pa se vrati. To je sve u redu. Ja se te pita da mi neseš nekog soka ili neke vode, šta imaš? Nemam ništa. Nemaš ni vode? Imam samo vode. Iz Slavine. A nemoj sad da ustajemo strati se malo. Ne, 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 pa ja što tebi tražiš dok si ti bilo kuhinji, kako sečam. Imamo sangrija, pomoći. E, ne, ono što nije popila. Ne. Eto. Ti,
Bože, divan si Ivane, hvala ti. Ne, da znam se uspeš. Hvala sunce. Pa evo, jebe se mate, trudim se, razumeš? I onako na napeta. Po, ili Jelen moj je kraj terala, razumeš, i pozelenela. E, ja ovako u šanku, znaš, ja ovako gledam ovu konobaricu, kao žena, ne deluješ mi ni malo zdravo. Ja rekao, pa ne osjećam se uopšte tako, kao žena, e, molim ti, vizi, povrati, rekao, deda, povraćam, znaš, ono. Vaj, kao, dobro mi, dobro mi. Da, kao žena, ako mi se srušiš ovdje u šanku, juče počela škola, gotov raspust, razumeš, ono, klinti na Bali, ili bra, znaš. Klinci, kako ja. I ove, počela beži škola. E, pozirala te neka Sofija. Ja paš. Došla je da je sad... Jesi ti vidi da šešte, ja. Fliki, ja! Kaže, prepoznala sam te. A čekaj, ovo highlighter za telo je što? Važim. A mo, trebaju nam vidjeti dve posude. Što? Pa iz čega ćeš džarati ovo? Pa ovako samo šta uzem. Pa de, pa oni moraju vidjeti. Što moraju da? A nemoj, brate, mi da... Nemoj ustajati, tako ti svega. Uzmi ovu plavu, ovu kutiju, držat ću te, ajde, samo pući s tom malo rukom. I? Ajde. A gdje ćemo u drugu? Prospije, a vidjet ćemo sljedeće rješenje. Ajde, korak po korak. Hala! Jebi. Dobro. Uzvrli ćemo. Tako. Evo, ajde. Pa šta ti je ovu šolju? Možu šolju? Ima u šolju. Ima kafu. Hoćeš ovaj moj nesisar? Može. Dobro. Ok, znači, a za mene ovdje stoji, ja sad ću vam pokažem unutra, sa papirićim. I ovdje su drugi, znači delovi tela, to je, bože, delovi lica, delovi tela. Šminka ćemo. Ovaj, i šminka. Ramena i... Eto je to. E sad, ajde ti prva. Da vidimo. Oh my god! Vidimo šta će se desiti. Ček da... Da se ne prekine za ponosak. Ajde, znači ja prva, obide, ovo sve se otvorilo. Znači ja prva, ko izlači za mene? Ono što će biti na mom licu, ja sama. A da, ajde, jedna drugu da izlačimo, to je bolje. Ajde, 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 ja u stvari izlačim. Ovako. Ne, ne, neću ni gledati, ja gledam vam. Znači prvo izlačim šta? Šta je to? Delovi lica. Delovi lica, ajde. Kapak. Ovo. Senka! Aaaa, evo da vidite! Ne, veruje! Hoćeš ponovo? Prikaži. Pa neće se vidjeti, moram da... Možeš ga fokusirati. Ne, vidjet će se, samo ti stavi ovako da bude otvoreno. I... E, brate, ali imaš... Dobro. Hoćeš da je ponovo izvlačimo, nije u redu da je... Pa daj, neću. Drži, to je tako sad ispalo. Sve odavde uzimaj make-up. Pa šta ti mene šminkaš? Ne, ne sama. Ne, nego ti mene. Kako ja te? Pa ja, ti mene, bit će zanimljivije. Pa ne, mislila da ćeš ovu nevinu belu. Pa zato što nam je izabralo. Dobro, pošto je ovo zimska varijanta, zimsko izdanje Mixed Up Challenge-a, onda su tako i zimske boje, znači smoky eyes je u pitanju. Dunio to, ne bi palo po meni. Zmori Boga njegov, kako da ti vidi? Pa tu i na tebe. Pa ne, moraš, vidim ja dobro. Pa pašće na mene. Jo, Vanja. Evo ti ova krpar, uzmi tu krpar. Da, sad ću krpar u stavu. Da, oprisat ćeš, brate, ajde šta mi je. Uzmi tu salvetu, slobno. Ne, ustaću. Ne, ne, uzmi tu salvetu, evo ti je gore na kafi, stoji čista je. Otvori je, postavi na sebe. Wow. Pa dobro, tu sam ubezala. Ubezala sam usne, daj. Neke sline. Nizu sline kapa. Znaš... Jo. Mokad! Izvini, čekaj. Eto, smoky effect. Ja ne mogu da verim. Čekaj, daj ovo drugo, malo da izblendamo. O. Čisto da nemam ovaj sharp edges.
Pa ovo su delovi tijela. Ne, ne, to je šminka. Znači prvo šminku mi. Ajde, nema tu 100 kila. Čekaj. Eyeliner. Oh, Jesus Christ! I sad delovi lica. Ne gledam, ne gledam, ne gledam, ne gledam. A gdje je to još neki video? Obrazi! Bićeš mi mali poglavicu. Jo, majko. Dobit ću neku švandru. Budi kreativna. Da bi znaš ekstra s tim. Ja, Bože, malo, ma srce, hartam te. Znači, šta je prvo u ovoj čini? Ne znam. Se nalazi... Olovka za usta. Obrve. Usne. Pa jebote, šta ja radim? Samo ne mogu da gledam. Ajde još jedno. Pa. Ne, može još jedno. Nema, nema. Možda neće biti da nije živo, brate. Pa nemoj gledati u to. Ne, gledam mješano. I... Znači, gde? Ajde, vidimo šta je ovo. Čekamo da ima pet. Kako se ovo napravi? Nos! Sve si složila ovako da ne možeš ništa čuti. Kakve veze imaš? Ova činja s ovom činjom. Neće boleti ništa. Pa nemoj te gleda. Čekaj! Ovo je u stvari kao highlighter, razumem. Dobro. Kao Rudolf. Stavim im ove brkove sad na kraju. I dobitna kombinacija. Bronzer. Trepavic. Wow. Kako ću to? Sa Beauty UK bronzerom sve je moguće. Ja, hoću raditi. Kako ovo da ti izvedem? Ne, pa nije gotovo u šećeru. Ina mi rekla da sam se ugojila. Laže! I da moram... Mršava je kod daska. Jedva je providna. Možeš proći kroz nju, čovječa. Duh. E, dosta ti je, ajde. Samo nemoj da mi zvetniš više ništa u lice, ono. Kao prošli put. Da mi ništa se ne vidi. I u kuzu. Kada imaš podošnje, ok, brate. Blagi naznak. Idi, te sanjice. Ne mogu da sedim. Da ne vidim tvoje lice. Blagi naznak. Da, blagi naznak, kolere. To sam rekao. Ajde. A nije kolera, ali nema. A se to tela kaže, mi je to da se... Ne mogu da sedim, Ivan Toma. A nije kolera. I... Eyeliner. Oh my god. Za gospođicu. Oh my god. I... Čelo. Niko svoga treba da ima. La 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 la. Čekaj, moraš dobro... A ne, pa da vidno popogledaj me, pa... Pa da... Ja kod nje u vinima nastupim, samo kad treba se blamiram. Nastupam. Pogledaj na što... Pa kako bi nazvao treba... onda moje obraze? Pa dobro, ali ti nastupiš u normalnim videima. Vidi, ovo je baš dobro, pazi, ovo je sve. Jako divota, odreći će pa sa sve moguće. To je to. Si slatka. Ko šećer. Ajde sad ti meni. Ajde, ima toga još dosta. Ne voda ti izbada. Ne, gledam, ne gledam. U levo, u levo. U desno. Cece krema. Cece krema. Ne, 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 napolje. A šta ću s cece krema? I... Bože, tebi nikad ništa nije dovoljno dobro. Ne, ja bi neki kreon tu. Čekaj, doćemo i do toga. Usno. Cece krema čelo. Sad ćeš. Bojim se. Ne, pa evo, evo. Nema četka, ne postoji četka za ovo. A nemoj, Vanja! Ne, dobro, okej, okay, stavit ću četku za ovo. Ovako i zove, nije bit ću te. To je ovdje ovaj strobing tehnika, ja mislim. Dosta ti. Wow, čovječe, tamo si mi prikrila čabove. Odlično. A ne, pa... Ostavam još na četki. Nemoj mi tako lijepu kosu. Highlighterom. Jaaa!
Ne, nego ruž stavljaš na highlighter. Aha, a ja nisam shvatala. A ja, ne, nisam boja. Hajko, mila. Kako je boja? Ne, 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 ne. A vino pa. Ja, brutalno dobro. Znači, ovo je savršeno. Aj, nema mi samo kosu, čestam. Neću, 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 ne brinj. Znači, highlighter stavljamo ovdje. Razumeš? Ovako. Ovdje stavljamo highlighter. Ovdje stavljamo, ovdje i na bradu se stavlja highlighter. Ovdje se isto stavlja, ali pošto imaš ovaj dizajn, onda nemoj potrebe. Zolite, dobar dan. I mi bismo htjeli bronzer i highlighter. Vidi, vidi, šta je? Pa šta je, Kala? Rumenilo. Rumenilo? Možda ne treba toliko da mutiš, razumeš, nego samo da izvučeš. Nos. Vidim me nekad šminkam ovako. A šta ću sad ti? Nemo me umazati. Ja sam se luda. Šta ću s tim što je nezadovoljna sad? Ne, ništa, to nije gotovo još. Čekaj, možda će se kolo sreće preokrenuti. A, bok! O, mila! Jo, ovo se sve zakočilo na meni. Jagodice. And now! Sve sam loše izgleda. Highlighter. Dobro. Ovoj challenge je sponsorisao Beauty UK. Okay. Za moj današnji izgled pobrinu se. Čekaj. Dobro, ti highlighter. Nemo mi kosu. Ništa, ništa. Čas, ja ga ne moram namešati. Da, treba samo... Osjećaš energiju i izvučaš. Highlighter. Highlighter. To su delovi tela. Ne, to je. To su... To je šmin. Konture. Ako vam ne treba četka, da je samo ako bacite. Da. I onda vam treba. Ako vam opet zakljuje taj četka. Ubišite je. Da, malo poko. Sad će neko reći, preteraš sa highlighter. Preterala si sa highlighter. Rumenilo. Obrve. Dobro, nije strašno. Mala, otpala ti kosa. Šta si? Konsiler. Jagodice. Nemoj ga na crno, znam će mi biti sve crno. Nemoj biti takva. Sve sve ljima. Fenomenalno. Da li vidiš razliku? Znači, ovi baš što su jako bolesni. Hajde još malo. Vina je izmišljala delove lica za ovaj video. Konture. Pa nemoj gledati biti. Ni, pa ne vidi se ništa. Maskara. Pazi, ovo je suprotno od strobinga, razumeš? Ovo je minimalistički ovaj kontur. Crni kreon. To sam čekala. Oh my god, da se prekrstim tri puta. Highlighter. Sad izgledam kao ovaj neki... hrišćanski inkvizitor. Ovo je iz srednjeg veka. Majko milo, ajde. Usne. Ne gledaj učiniju. A, bože, nemaš povjerenja u rođenu krv. Bronzer. Bronzer. Znači, usne i bronzer. A, si se izvukla sad s ovim. Pa, kolo sve će se okrenuti. Ajde ovako. Divno, nove moje, tako divne usne. Još malo da se sasluši. Fenomenalno. Kim Kardashian look. Ajde, ajde, ima još malo. Ček da ovo restart. Ovo kao za usta. Pa daj mi tu jebote, zalijepila se za tu ono.
Obrve. Obrve. Kao ono, onaj znak da je nešto. Znaš, onaj, ne! Znaš, onaj znak. Znači, opasnost na pljuvu. Majka moja, znači, užas. Mada i nije loše ovako kad pogledam sa strane. Nije loše. Ajde, ajde, nije loše. Dobro. Može, može. Kontur. Kako dodir ne može. I ovo je sve ušlo jedno drugo. Repovice. Nemoš sad! Ali ne vidim. Vidimo. Trepavice. Da žmori. Ili se igramo ili se igramo. Šta izvoriš? Čekaj. Lijepo će ti biti sve. Ne sam vidio kako nas se sedimo trenutno. Čekaj, ajde, ja ću ovako stani. Ako smo mi sad u fokusu, možeš. Možeš tako? Čekaj, samo ne bude. A, vjerom flapera. Ajde. Kontur. Kontur. Znači, bravo, koliko ima ti kontura, čovječe, nešto smo se mi tu preračunali. Ko znaš šta si ti, tamo odiš štampala. Ima previše kontura. Nemoguće, konture sam ti radila, vidim. Pa ne znam, pa šta sam? Evo, to je što je. Konture, evo, stavila sam ti highlighter na konture. Da, ajde još jedan. Kapak. Ti si vratila ove konture. Nisam vratila. Maskara. Da li ti da se pokrade zore? Ajde, boga njegov. Kapak. Jedan dobar smoky eye. O, pa nemoj mi oljuštiti kožu, čoveče. Pa ne znam kako da daj maskaru kad... Tapkaj, tapkaj, mačko. To je toliko oštro. Da, brate, znaš kako je oštro na oko. Možda proći. O, it's a pain. Uuu, pazi, ovo je cut crease moment, čoveče. Vidio ovo, cut crease. Ne, viš sad ja ovdje imam dve, a ovdje imam tri. A dobro, ajte, ta sad je, bi ga neko se zajebao nekaj. To su konture, vjerovatno, kod mene treba. Ajde. Obraz. Ja, s tim noktima. Pa moram ti se staviti. Trese se ruke. Jo, nešto sam vratila juče. Čistim onaj krastavac iz onog plastiša. To sam još sad jako, odnoša mi Ivan uvijek zezak kao kako ja s nožem, nemam pojma i šta ja znam. Sad jako prisjećam krastavac na pola i sad on je u onom najlonu. Sad jako sjećam taj najlon, ovako ono neće. Ja odavde ga zabodem i ovako mi se istrgne nož i ovako ravno u grudi mi se zabode. Znači ravno. Ajde. A brate, meni u oko mi uđi s tom. A to je waterline. Pa ne mogu kad mi bežiš, a ovako tamo da idem. Ali da vi nju vidite, ono ovako. Ovako mi se tresu ruke. Dosta to, ajde drugo. Bože mi moj. Evo, ovdje je samo još jedna tačka. Nešto, se bojim toga. Evo ga, ovdje je lanj. Aj sad. Miru, ja smuki, aj. Sljedeći put ću doći kod nje u video kada budem imao neku ozbiljnu temu, nešto. Ovo je baš ozbiljno. Zašto sunce postoji. Poluka za obrve. Dobro. Čekaj, još jedno. Ajde sad, pađi. Olovka za obrve. Dobro. Pa nismo to trebali. To je ovo. Da, pa olovka za obrve. Aha. Nije trebalo. Pa jeste, olovka za obrve, onda ustaj za ove čijeti. Ajde sad opet. Drži u rudu. Da, da, čuć, ajde. Ajde. Ove, i? A vidi se, mi nas pusti malo. I? Pa neki ozbiljni video, ajde. Već sam smislila, imam jedan u planu. Olovka za obrve. Čekaj. Evo ga. Olovka za obrve i... Gde ide ta olovka za obrve? U nos. Ja fuj. Ajde, jao bože.
Ronili. Usne. Ajme, majko. Pazi, hoću da mi napraviš ono kao... Karleušalu. Eto, JK Star. Majko rođena. Ja, ovo su više kao Marilyn Manson, usne, ne JK. Dosta sjeto. Pola je koje govance. To bi bilo to što se tiče ovog challenge-a. Nadam se da ste uživali. Mi smo jako zadovoljne i idemo sad do Lilije, treba da kupimo nešto. Like, share, subscribe, ostavite komentar, zapratite nju, Ang Sena Moon, stavit ću vam link. Sena Moon. Stavit ću vam link za flikice na Instagram, dole ispod videa možete da je zapratite. Kiss, kiss, kiss. Face, face, face. I face. Šta face? I na face-u si aktivna. Da. Ja bože, da! Ne znam šta si na fejsu. Živković Vanja. Živković Vanja. Odeš svoj pravi identitet. Nadam se da ste uživali, ljubimo vas puno. Vidimo se u sljedećem videu, u nekom sljedećem challenge-u. Ako imate neke ideje za nas dve, šta biste volili da uradimo zajedno neki video, pošto ona želi da radi i ozbiljnije videe, kao što ste mogli da čujete. Počela da me srbi čelo. I mene ova obrva. Slobodno ostavite predloge dole, ljubimo vas puno. Ali samo jedna stvar. I vidimo se. Da nije ono, šta je u vašim ustima? Sve u svemu, ljubimo vas puno. Vidimo se u sljedećem videu. Ćao! Ćao! Ali da bude ozbiljnim videom. Na dole. Neću da nas snima, ne već Bože da ovo neko snima. I ne znam koji mi je bolji profil. Ali ako neki ozbilj. Da, evo ovako čisto, ako vas zanima, da znate, behind the scenes, ovako mi sedimo dok snimamo vide. Šmrdiš. Šta slizala, gde si bila s tom njuškom, gde? Samo sam malo trčala po keju i sad sam da proverim šta se deša. Aj, zbi mi sisu, čoveče. Ja, meni se baš ne, sad sam se odomaćila, sad možemo još nešto. Gdje ćeš na mene kući? Ja, našto, pa tek sad vidim šta si mi radila s ustima. Majko.